Noćni ćošak, Vesna Ćorović-Butrić. Ponekad me u one rane jutarnje sate, kada se sunce tek sluti, a mesec još uvek baškari po velikoj nebeskoj postelji, probude neki šumovi koji svaki put liče na tanani glasić. Zvuk dolazi iz mog ćoška i kada ustanem i priđem tom mom čarobnom mestu, ničeg više nema. Vratim se u krevet i osluškujem. A moj ćošak, to nije onaj ćošak za kaznu. Ćošak, to je ćošak da čuvam najvažnije stvari, najdraže igračke. Tu, u ćošku, igračke dobiju magičnu moć. U ćošku one ožive. Meda priča, lutka se smeje, lopta sama skače. U ćoše se ćušnem kada sam tužan ili kada nešto hoću, a ne smem. Češće kada nešto neću, a moram. U tom delu sobe uvek je najtoplije. Tu se najduže zadrži miris kolača. Najbolje se pričaju priče. U tom ćošku sam proverio. Zidovi zaista imaju uši, ali imaju i usta. U ćoše roditelji pošalju sestru i mene kada se posvađamo i počnemo da vičemo po kući jedno na drugo. Znaju da ćemo se na tom mestu pomiriti, jer u ćošku se priča tiho. U ćošku ružne reči onemoćaju, šapat ih razoruža. I onda postaju smiješne same sebi. A kada reči počnu da se smeju, smejemo se i sestra i ja. Ali ponekad, kad je mnogo ljuta na mene, sestra se posluži lukavstvom. Usred smeha, kad je sigurna da su mama i tata čuli da je sve u redu, ona počne tiho, šuškajući i jedva čujno, da priča strašne priče. Skupim se u ćošku i ćutim. Gledam je u oči i neću da je molim da prestane. Znam, rugala bi mi se, a plašim se, mnogo. I onda, posle nekog vremena, kao da nije bilo ničega, sestra ustane i ode. Ja još dugo sedim u ćošku, a strašne reči lebde oko mene lupaju jedna drugu, udaraju o zidove i pod, odzvanjaju do dugo u noć. Ponekad u ono rano jutro, probuđen pramenovima svetlosti, neki šum dolazi do mog kreveta. To su se i reči probudile. Osluškujem. To su one iste reči koje su mi sinoć izgledale tako strašne, a evo ih sada u ćošetu, pod zrakom sunca. Sasvim su drugačije. Osmehnem se samome sebi, a iz drugog dela sobe čujem uzdah olakšanja. I sestra je budna. Ni ona se više ne plaši sopstvenih strašnih priča.